uslovi su bili tako napravljeni da bude nemoguće pripadniku srpske nacionalnosti koji je silom prilika i nesrećnih okolnosti morao da napusti svoj dom, bilo i u Bosni, bilo u Hrvatskoj, bilo na Kosovu. I stvorena je jedna mreža zapreka, tako da kažem, tako da ljudi nikako nisu mogli da ostvare pravno državljanstvo, iako su formalno ispunjavali uslove.